fundamentnih. Kada saznaš, rode, da će velut biti, trebaš ustat rano, pa se opremiti. Idi, brate, često velute slušati. Što god više čuješ, sve ćeš više znati. I u svojoj kući ti velut prouči. Radio na vratima raja ime ustavio. U mudrom Kur'anu Boga su pominje. Činite Bogu zikr, nek se Bog spominje. A odmah od zatim mudri Allah zove, slijed posnao džene tadio, mostar grad biće.